Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas sam htjela da podelim sa vama moje mišljenje o jednoj knjizi koju sam pročitala pre sat vremena, sam je otprilike završila. Ne bih to baš nužno nazvala recenzijom, više bih nazvala razgovor o knjizi, eto tako neka vrsta opuštenog razgovora. U pitanju je knjiga koju su pisali John Green i David Levitan. Ima ovakva slova, pa malo je nezgodno da se pročita i malo da vam ne izbijem oči. Zove se Will Grayson, Will Grayson. Priča je o dvojici Will Graysona. Zbog lakšeg razgovora na temu ove knjige, prvog ćemo zvati Will, drugog ćemo zvati Grayson, da možemo da ih razlikujemo. Onoliko koliko sam uspjela na internetu da pročitam, prvog Will Graysona, to jest Villa, je pisao John Green, drugog Will Graysona, to jest Graysona, je pisao David Levitan. Priču posmatramo iz ugla obojice Willova. Oni su srednjoškolci iz Chicaga i potpuno su različiti. Ne znaju jedan za drugog, oni se u nekom momentu toku knjige upoznaju, što i piše ovdje pozadi u opisu radnje. Jedne hladne večeri u najneočekivanijem kutku Chicaga ukrstit će se putevi dvojici imenjaka i prezimenjaka. Kako im se svetovi budu prožimali, živote dva Villa Graysona krenuće u sasvim novom pravicu, vodeći ih ka romantičnom raspletu tokom izveđenja najvrcavijeg mjuzikla u istoriji srednje škole. Uz nesebičnu pomoć prijatelja, a ponajviše vernog i ni malo malog mališe Kupera, obojica će shvatiti da je u životu potrebno samo malo hrabrosti, vere i odvažnosti. Kada sam prvi put kupila ovu knjigu i pročitala o čemu se radi, moram da priznam, uopšte nisam očekivala da će ovo biti teenage knjiga, dakle, da će biti za, kako se to kaže, young adult publiku, adolescensku, stvarno nisam, iako je izdavač Urban Reads, kome je to inače ciljna publika, meni se tako čini, nisam to očekivala, ne znam šta jesam, ali znam da to nisam očekivala. I moram da priznam da me je prvo poglavlje dosta iznerviralo i rekla sam sebi ne mogu više da čitam ove tinejdžerske knjige, pogotovo ne savremene. Knjige koje su za tinejdžere, kao što su, evo ovdje u pozadini može da se vidi, i Peti talas, i Crvena kraljica, i Smrskaj me. Dakle, to su sve knjige za neke tinejdžere, ajde recimo, kako god, adolescente, ali te knjige koje nisu savremeno, da kažemo, štivo, nisu stavljene u današnji moderno vreme, ne znam kako drugačije da se izrazim, one nemaju taj jedan specifičan način govora koji mene izluđuje. Dok ova knjiga to ima, kao što ima i knjiga Umiruća Erlija, i to je mene recimo, kao što možda znate, ako ste pratili moje ranije videe, dosta izluđivalo. Međutim, mi počinjemo ovu priču da gledamo iz ugla prvog Villa, prvog Will Graysona, dakle Villa, koji je povučen, ima nešto malo prijatelja, čak se ne mogu baš i nazvati prijatelje, njegov moto je da se ne meša nigde, da ne progovara, da se ne vezuje za ljude. A onda drugo poglavlje, i tako sam neizmenično, jel, iz dva ugla gledamo priču, drugo poglavlje je drugi Will, njega upoznajemo, on je jako depresivan i čitala sam neke komentare na Goodreadsu gde ljudi recimo uopšte tog drugog Graysona ne mogu da shvate i smatraju da on preteruje i drame kao i svaki tinejdžer. Ja se recimo ne slažem sa tim, on je, kako bih vam lakše opisala, strašno depresivan, konstantno piše o samoubistvu, njegovo cijelo poglavlje se sastoji od malih reči, to jest malih slova, dakle, posle tačke nema veliko slovo i tako dalje, sve su nekako rečenice u tom maniru, makar gramatički u tom maniru. Ja ne mogu da kažem da mu nisam poverovala i mogu slobodno da kažem da je vrlo realistično opisano njegov način razmišljanja, njegov život. Nijednom momentu nisam pomislila da on preteruje. Verovala sam mu da se osjeća tako kako je pisao da se osjeća i meni to nije smetalo. Treći lik, neko bi rekao možda i glavni lik ove knjige, jeste Mališa Cooper. To je, kako sami likovi u knjizi to opisuju, jedan ogroman gej. On je fantastičan lik, mada vidim da na Goodreadsu ima i komentara da ljudima baš i nije najjasnije zašto ga toliko ljudi vole, zašto on toliko simpatičan, on prosto jeste. Iskren je, što je jako bitno, otvoren je i negde apsolutno i mogu da se složim da
i on više glavni lik ove priče nego što su bilo koje od ova dvojica Will Graysona, ali ajde. Postoji mnogo komentara, kao recimo što su pozadi ovde na knjizi, a inače da ljudi najavljuju da ćete plakati od smeha dok budete čitali ovu knjigu. To kod mene nije bio slučaj. Ja sam se nasmijala 2-3 puta jako glasno. Međutim, ono što bih želela ja stvarno da naglasim, to je da ako se progurate, ako imate problem kao što sam ga imala ja, a to je taj govor tinejdžera koji mene izluđuje, koga ima posebno u prvom poglavlju kod prvog Will Graysona, to su neke izmišljene reči kao što je, ja mislim da je skičogad, ako se dobro sećam, skičogad, mislim šta znači skičogad, na kraju mi ne saznajemo šta znači, ali skičogad. Dakle, tako neke izmišljene stvari, prvo, po mom mišljenju, izmišljene reči uglavnom koriste tinejdžerke, ne čini mi se tako baš i tinejdžeri, makar ja kad sam bila mlađa, tako mi se činilo i to mogu da povežem sa sobom, te tako izmišljene lupetarajuće reči. Ali, ok, ako progurate prvo poglavlja, kažem, imate isti problem kao što ja imam, sve ostalo je stvarno fantastično. Meni stvarno ta depresija drugog Will Graysona uopšte nije smetala, ovo je jako jedna topla knjiga koja govori o prijateljstvu, koja govori o homoseksualnim relacijama, odnosima, osjećanjima, to je priča o ljubavi, to je priča o prihvatanju. Taj musical koji se pominje ovde pozadi da se dešava, ja inače sam fan musicala, ako ne zna, sad zna, ako već niste do sada provalili, veliki, najveći na svetu. Tako da sam se ja radovala i mislim da sam čak i zbog pominjanja musicala u ovoj knjizi kupila ovu knjigu. Međutim, taj musical je samo kruna cele priče, nije nikako glavni deo, ali tu jeste da se dešava neka kulminacija. Ne mogu nešto mnogo da vam ispričam, zato što ne bih želela stvarno da pokvarim uživanje u ovoj knjizi. Kažem, ako se pregura početak, sve ostalo, ja sam počela sinoć da čitam i pročitala sam prvo poglavlje sinoć pred spavanje i danas sam sela i u jednom sedenju sam pročitala celu knjigu i pred kraj već nisam mogla da se odvojim jer sam čekala da vidim šta se dešava. Ima stvari koje su me zaprepastile, iznenadile, stvarno nisam očekivala ovo. Kada sam počela, plašila sam se da neću završiti i čak sam i želela da ostavim knjigu sa strane, ali hvala Bogu da sam prošla kroz to. Duhovite knjiga, ne mogu da kažem da nije, duhovite su u stvari likovi, ne toliko koliko ljudi komentarišu na internetu, makar ne meni. Moram da kažem da je kraj mene dosta onako emotivno pogodio, nije prava reč, ali bilo je to dosta reakcija emotivne vrste na kraju. Makar meni uspelo je stvarno verovatno to što su oni nameravali. Eto, mogu da se pohvalim da je ovo prva knjiga koju sam ja pročitala od kada sam odrasla, a da je namenjena za tinejdžere, a da me nije iznervirala. Tako da, sve pohvale za ovu knjigu, želela sam odmah da vam snimim prosto moje mišljenje o knjizi, da ne bih zaboravila šta mislim i šta osjećam u ovoj knjizi. Stvarno me je iznenadila, stvarno me je držala onako da stalno, što se kažu, page turner, da stalno okrećem stranice da vidim šta će sledeće da se desi. Nije mi delovala fake, nije mi delovala lažno, nije mi delovala izmišljeno, delovala me kao da su to stvarno pravi tinejdžeri napisali i da su ta osjećanja koje oni prepričavaju na stranicama ove knjige zapravo realna, tako da je to za mene dovoljno. Dokle god ne deluje folirantski, a ovo stvarno nije, ja u to mogu da poverujem. Iskrena knjiga, dosta toga stvarno može da se nauči o odnosu među ljudima, makar sam ja naučila i saznala nešto novo, možda ne nešto toliko epohalno, ali otvorilo mi je neke nove uvide u ne nužno muško-ženske prijateljstva, ali u muško-muška prijateljstva, sigurno. Svakako jedna vesela knjiga, ne nešto mnogo velika, 260 strana, čini mi se da je ima, 260 tačno strana ima, brzo se čita, a mislim da stvarno može da se dosta dobije iz ove knjige. Dala sam je 5 zvezdica od 5 mogućih na Goodreadsu. Svaka preporuka Will Grayson, John Green i David Levitan. Ako neko pročita knjigu, neka mi se javi dole u komentarima. Nadam se da ćete uživati isto koliko sam i ja uživala i vidimo se u sledećem videu. Hvala što ste gledali!